Kija Kockar govori o emotivnom životu i u odnosu sa Lunom Đogani. Trenutno nemam nikoga. Prilaze mi muškarci, ali ništa konkretno. Udvaraju mi se na različite načine. Neki mi čak šalju e-mail sa konkretnim ponudama, rekla je Kija i navela da su, kako kaže, mnogi muškarci koristili zarad medijske pažnje. Mnogi su imali potrebu da budu u mom društvu kako bi dobili naslov, kao na primjer Draško Stanivuković. Kada primetim takve stvari, samo se sklonim od njih i budi mi krivo zbog toga, rekla je ona, pomenuvši gradonačelnika Banja Luke Draška Stanivukovića s kojim su je spajali. Kija iza sebe ima brak sa pevačem Slobom Radanovićem, a kako kaže, posle razvoda koji se desio 2018. godine je priželjkivala da opet ima nekog pored sebe. Udala bi se ponovo, ne bežim od toga, ali ako ne moram, ne bih. Probala sam, videla sam kako to izgleda. Kada sam se razvela, tada sam želela da imam pored sebe nekoga jer sam navikla da je neko tu. Međutim, sada sam se već navikla ovako i lepo mi je. Smatram da brak ne treba da definiše ženu. Svi ljudi koji žele da stupe u brak treba dobro da razmisle, da shvate da to nije igra i da mogu da povrede ne samo voljnu osobu, nego i prijatelje, porodicu i sve oko sebe, rekla je Kija. Kockareve prokomentarisala i u kakvim je odnosima sa Lunom Đogani, Slobinom nekadašnjom ljubavnicom, sa kojim ju je prevario u Zadruzi 1. Posle realitija se nismo nikada videli. Pisalo se čak i da smo se srele u Dubaju, ali to nije tačno. Tako da tu nema zle krvi sa moje strane. Sigurno sam da ni sa njene strane nema, kratka je bila Kija.